I dobrodošli još jedan video na YouTube kanalu MDM Ekipa. U današnjem videu imat ćete prilike da vidite koji smo mi to računar, odnosno koju smo konfiguraciju sklopili za oko nekih 500 EUR. Pa da krenemo od svakako najbitnije komponente, a to je sam procesor. Procesor je svakako najbitnija komponenta svakog računara i da napomenemo na samom početku da smo se mi odlučili za APU varijantu, pošto je stanje sa grafičkim karticama tako kako jeste, cene su dosta skupe zbog nestašice hardvera i drugih okolnosti. Između procesora koje smo se dvoumili bili su Ryzen 5 3400G i Ryzen 5 4650G. Na kraju je ipak bio dostupni ovaj 3400G, pošto znate kakva je situacija i danas je teško nabaviti procesor, a pošto smo mi išli na AMD varijantu, AMD procesora je danas možda i još teže nabaviti. Pa da kažemo nešto o ovom procesoru. Ovaj procesor dolazi sa 4 jezgra i 8 threadova. Radi se o procesoru, kao što sam već rekao, koji u sebi sadrži i grafički čip. Ovaj procesor izrađen je na Zen Plus tehnologiji, što znači da je AMD kod ovog procesora prešao sa 14 nanometara na 12 nanometara što se tiče centralno procesorske jedinice, dok je ona grafičko procesorska jedinica ostala na 14 nanometara. Ovaj procesor radi na frekvenciji od 3.7 do 4.2 GHz. Da bi se došlo do 4.2 GHz, AMD je ovdje ugradio jednu sjajnu, pa da kažemo i neku veštačku inteligenciju, a to je da se ovaj procesor sam overclockuje prilikom boljeg hlađenja. Tako da, ukoliko se stavi bolji kuler, procesor će se manje grejati i u zavisnosti od kapaciteta matične ploče, naravno, on će moći da podigne frekvenciju do čak 4.2 GHz. Ovaj procesor, pošto se radi o box pakovanju, da napomenemo da ima i MPK, odnosno multipacking, gde dolazi procesor odvojeno sam procesor i sam kuler. Ovo je box varijanta. Po meni lično bolje i više volim kada procesor dolazi u box varijanti. Naravno, i kuler koji dolazi u kutiji sa ovim procesorom je Wright Spire i radi se ipak o odličnom kuleru. Da napomenem neku manu, možda se malo više čuje prilikom nekog većeg opterećenja, ali što se tiče hlađenja i temperatura, procesor je dosta hladan. Dosta dobro ovaj Wright Spire osnovni kuler radi svoj posao i dosta dobro hladi sam procesor. Naravno da napomenemo i to da je i samo grafički deo ovog procesora također može da podigne svoju frekvenciju. Njegova osnovna frekvencija koju drži je 1200 MHz, a ona koja se može postići je 1400 MHz. Ono što također treba napomenuti jeste da će dosta zavisiti kako će raditi sam grafički deo ovog procesora od izbora RAM memorije. Pošto dosta zavisi od RAM memorije, to znači da nema svoju memoriju, već uzima deo sistemske memorije. Može da bude i neka mana, ali naravno ukoliko stavite na primjer 16 GB RAM-a minimum, naravno može i 8, ali ukoliko se stavi 16, pošto je veća preporuka pri nekoj bržoj frekvenciji, na primjer od 3200, tu naravno zavisi i od kapaciteta matične ploče, koliko podržava MHz sam chipset koji se nalazi na matičnoj ploči, ali o matičnoj ploči pričat ćemo nešto malo kasnije. Naravno, pošto je sama grafička kartica zavisi i od brzine memorije, tako znači da će i sama brzina grafičke obrade zavisiti od brzine same memorije. I ono što se na kraju može zaključiti, da se radi o jednom dobrom rješenju,
ne možemo sad reći da je neko vrhunsko rješenje, ali za mene je jedan sjajan procesor, pogotovo u ovo sada vrijeme kada je nezgodno da se kupi grafička kartica zbog svoje skupoće. Ipak ovdje dobijete jedno dobro rješenje, dobijete i sam procesor i grafičku u jednom. Možda smo mogli da idemo i na varijantu o 4650G koji je noviji, dolazi sa više jezgara, dolazi sa 8 jezgara i 12 threadova, ali u tom trenutku nije imao ili ga je bio u MPK, odnosno multi-packing pakovanju, tako da ja ipak više volim kada dolaze u jednoj kutiji, kada je sve to spakovano i sam cooler i procesor u box pakovanje. Procesor je znači sjajan, sjajno se ponaša, možete da igrate neke igre i možemo da kažemo da je ovdje AMD napravio sjajan posao i da je negdje, da kažemo, u rangu grafičke kartice kada bi upoređivali sa nekom Nvidia 1030. Znači, da rezimiramo, dobar procesor, ne možemo da kažemo, znači imat ćete solidne performanse, ne možemo sada reći da je poput nekog 3600X koji je dosta brži, ali ipak ovdje dobijete i grafičku i procesor, dok kod procesora, na primjer Ryzen 5 3600X, morat ćete da kupite grafičku karticu, što će naravno morati da date i više keša. Tako da, toliko o ovom procesoru, sada idemo dalje na ostale komponente. Sada da pređemo na matičnu ploču. Mi smo se odlučili ovoga puta ipak za chipset B450 i odlučili smo se za model Giga koji pravi Gigabyte B450M DS3H, ovoga puta V2. Nešto novija od one osnovne verzije koja nosi naziv B450M DS3H. Ova ploča je mikro ATX formata, što znači da nije full ATX i nešto je manjih formata, ali ipak radi se o standardnom mikro ATX, onom manjem formatu. Na prvi pogled, ova ploča, što se tiče konektora, ima 4 USB 3.1 tipa A konektora za flash ili za tastaturu, znači radi se o onom bržem portu. Dolazi sa 2 USB 2.0, naravno tu je konektor za internet, tu je i konektor DVI tipa D, naravno ima i HDMI izlaz, tako da možete priključiti svoj monitor i preko HDMI izlaza. Ukoliko imate stariji monitor, potreban vam je adapter, mada u današnje vrijeme svi novi monitori već imaju priključak za HDMI ulaz. Sada da vidimo šta se to nalazi na ovoj ploči, odnosno koliko slotova ima i kolikom se procesorskom, da kažemo, ležištu radi. Naravno, ovdje je ležište AM4 za AMD procesore, pošto smo se već, kao što smo rekli, odlučili, pričali o AMD procesoru. Dolazi sa 4 slota za proširenje, znači možete staviti 4 modula sa RAM memory. Da napomenemo da ovdje matična ploča u kombinaciji sa ovim Ryzenom možete postići maksimalnu frekvenciju do 2933 MHz. Što znači da i ukoliko uzmete neku bržu memoriju od 3200, ovaj chipset sa ovim procesorom prilagodit će frekvenciju radnu na nekih 2933 MHz. Ono što je dobro napomenuti jeste da je uvek bolje staviti, pogotovo kad imate procesor koji u sebi ima grafiku, da stavite dual channel memory, što znači da je dobro da stavite dva štapa od 4, a ono što je najbolje jeste da stavite i dva štapa od 8 GB radne memorije. Što se tiče ove ploče, neke njene prednosti, ima 4 plus 2
VRM naponske sekcije koja omogućava da do svake komponente koja je potrebna za zahtevnije napajanje dopremi dovoljnu snagu da bi sve to radilo kako treba. Kondenzatori su obloženi metalom i vidi se da su dosta velikog kvaliteta. Što se tiče audio sekcije na ovoj ploči, ona je odvojena LED trakom, što znači da ćete, da su izbegnuti šumovi na taj način i da se radi o kvalitetnom zvuku koji dolazi sa zvučnjaka kada naravno prikačite u port AUX na ovu ploču. To većinom standardno imaju ove nove matične ploče, ali svakako evo, ima i ova, pa tako da je to jedno, da kažemo, i dobro rešenje. Sami otpornici na ovoj ploči nije korišćen sulfat prilikom, odnosno sumpor, nije korišćen prilikom ugrađivanja, odnosno lemljenja na ovu ploču, tako da nema opasnosti od toga da sumpor prodre, može da se desi da otvori otpornike i na taj način doći će do pregorevanja ploče. Eto, Gigabyte je ovde to omogućio sa svojom anti-sulfing tehnologijom, gde nema sumpora prilikom ugrađivanja, prilikom lemljenja otpornika na ovu ploču, pa od toga nema opasnosti, tako da je to svakako još jedna prednost. Na ovoj ploči standardno dolazi i PCI Express certifikat 3.0, odnosno standard PCI Express 3.0. I ono što, da kažem, sad pričamo znači o X4, to je za M2 SSD konektor. Pošto je 3.0, maksimalna brzina će biti 32 megabita po sekundi. Za razliku od B550 chipseta, ovde je duplo sporija ta brzina, komunikacija procesora sa M2 priključkom, gde na B550 matičnim pločama imate 64 megabita po sekundi, gde ovakav model Gigabyte B550M DS3H dolazi sa dva konektora za M2 i to jedan je znači u 64 megabita po sekundi, dok je drugi kao kod ovoga ovde 32 megabita po sekundi. Ploča je i više nego dobra, eto šta još možemo da kažemo, ovde ima znači možete čak i priključiti RGB znači trakice, tako da eto što se tiče nekog estetskog detalja može biti dosta lepo da ukrasite svoje kućište. Dolaze, na ovoj ploči se takođe nalaze i 4 sata 3 konektora. Njihova brzina je standardno 6 megabita po sekundi. U suštini jedna po nama dosta dobra ploča, možda ima i boljih da kažemo što se tiče B450 chipseta, ali ovo je svakako jedna ploča kojom se može biti zadovoljan, tako da u kombinaciji sa ovim procesorom i budžet varijantom se ponaša sjajno. Gigabyte mislim da uvek pravi kvalitetne matične ploče, tako da prilikom kupovine ove matične ploče nećete pogrešiti. Eto, samo da kažemo znači da ova ploča ima 3.0 PCI Express, a B450 kao što smo već rekli ima 4.0 i to je osnovna razlika između B450 i B550 chipseta. Tako da ćete dobiti bolje performanse, naravno prilikom ugradnje M2 SSD hard diska. Tako da, eto, ipak da kažemo, preporuka da se uzme B550 jer je novi, ali eto u tom trenutku je bila B450 dostupna uz ovaj procesor, tako da smo se mi ipak odlučili za ovu, što nikako ne sme da smanji njen kvalitet i njene, da kažemo, adute, jer se radi o odličnim matičnim pločima.
A sada da pređemo i na onu još jednu bitnu komponentu kod svakog računara, to je naravno radna ili RAM memorija. Mi smo se odlučili ovoga puta za memoriju koju proizvodi pod potpisom Kingston, a proizvodi je Kingston i radi se o modelu HyperX Predator, naravno DDR4 memorija. Ova memorija je frekvencija, odnosno brzine 2666 MHz. Prilikom izbora same memorije potrebno je u zadnje vreme najviše da obratite pažnju na to kolika je njena brzina. Naravno, sama brzina neće zavisiti od memorije koja je ovdje upisana, znači šta sam htio da kažem. To je da ukoliko na ovoj memoriji piše 2666 MHz, sa ovim procesorom dobit ćete te performanse. Ukoliko bi išli na 3200, ovaj procesor uz ovu matičnu ploču može da podigne frekvenciju do 2933 i dalje ne može. Naravno, to je zbog samog procesora koji u kombinaciji sa ovim chipsetom matične ploče, eto, toliko može da vidi samu frekvenciju memorije. Ono što je nekada bilo bitno, sada možemo da kažemo da i nije toliko bitno, ali svakako treba napomenuti, to je i latencija, odnosno kašnjenje, mada su to neki, da kažemo, drugi na listi kada se bira memorija po prioritetima. Ova memorija, recimo, latencija 13, ali svakako da napomenem da je najbitnije da se pre svega gleda brzina memorije koja u kombinaciji sa procesorom dosta utiče na performansi. Naravno da je uvijek bolje, kao što sam i rekao, da imate dva štapa od po 8 GB. Sad je to najpopularnije, da kažem, u nekoj budžet varijanti. Mi smo eto ovoga puta stavili 8, ali svakako vrlo brzo planiramo da stavimo još jednu ovakvu od 8. Jer svakako je dual channel bolji i dobit ćete mnogo više na performansama nego kada je samo jedna memorija, odnosno samo single channel. Jer će bolje raditi i procesor, a i sam grafički deo procesora će raditi dosta bolje, jer će moći da kažemo da lakše diše, a vas će nagraditi sa boljim performansama svakako. Naravno, pošto uzima i deo sistemske memorije, odnosno RAM memorije, kod ovog tipa procesora bolje je normalno da imate više, jer ovaj procesor uzme nekih 2 GB radne memorije i ostane vam 6 ukoliko imate 8, a ipak kada imate 16 vidite da je svakako ostaje vam veći kapacitet memorije i naravno imate bolje performanse. Eto, toliko o memoriji, a sada idemo dalje na ostale komponente. Sada dolazimo do jedne komponente koju mnogi stavljaju možda na poslednje mesto. Po meni to ne treba da se desi, jer je ovo svakako jedna ključna komponenta i od nje svakako mnogo zavisi. Radi se o samom napajanju koje napaja vaša računar. Prilikom izbora napajanja, da napomenemo, ne treba štediti novac. Naravno, ne treba ni preterivati da kupujete neka napajanja koja vam nisu potrebna. Ali trebate da znate da ona napajanja koja kupujete zajedno sa kućištem koja su već ugrađena u kućište i koja nose, kao što tamo piše, 500 W, da nikada neće biti, naravno ukoliko je neko niže budžetno kućište, nikada neće biti, pa i onim nekim, da kažemo i većim, nikada neće biti kao kada kupite jedno ovakvo napajanje. Prilikom izbora napajanja, pa da kažemo, ima proizvođača dosta kvalitetnih, ali ipak oni koji se najviše izdvajaju jesu Synsonic. I mi smo se ovoga puta odlučili za jedno Synsonicovo napajanje od 500 W. Šta je bitno da znate prilikom izbora napajanja? To su, kao što vidite, evo ovdje se vidi certifikati koje dolaze na svakom napajanju. Ovo napajanje nosi 80+ bronze certifikat, što znači da isporučuje dovoljnu snagu i da ima povećanu efikasnost.
Pored ovog sertifikata imate i naravno po gradaciji ide samo 80+, znači posle ovoga ide 80+ bronz sertifikat, posle toga 80+ silver sertifikat, znači posle toga 80+ gold, pa platinum i na kraju titanium 80+ sertifikat. Naravno po gradaciji vidi se da sve što idete ka većem, napajanje je svakako kvalitetnije. Ovo napajanje je ATX formata i eto da kažemo, znači još jednom napomena, ne treba štedjeti prilikom kupovine napajanja. Iako mnogi ovu komponentu stavljaju na kraj i gledaju da uštede, a da daju više novca za matičnu, ajde da kažemo nije toliko za matičnu, više za procesor ili za grafičku, u zadnje vreme ovu komponentu nikako ne treba izostaviti, jer ukoliko vaš računar nema dovoljno napajanja, naravno i da komponente neće raditi kako treba, doći će do pregorevanja i napajanja, može da dođe i do kvara na samoj ploči ili na nekoj drugoj komponenti koja se nalazi na vašoj matičnoj ploči. Znači, možda čak i pod broj 1 jeste da izaberete dobro napajanje, a ukoliko se odlučite za Simsonic, mislim da svakako nećete pogrešiti, jer oni prave, imaju dugu tradiciju i prave stvarno odlična napajanja, čak i mnogi drugi proizvođači uzimaju delove i neke, da kažemo, komponente od njih i ugrađuju svoja napajanja koje potpisuju na kraju kao svoj proizvod. Znači, ukoliko se odlučite za ovo napajanje, postoji i varijanta od 550 W, naravno nešto je skuplje, postoji od 600, 650, 700 W, tako da svakako shodno onome kolike su potrebe vašeg računara. Ukoliko imate grafiku, bitno je da gledate koje konektore posjeduje svako napajanje, jer i zbog same gužve u kućištu bolje je da imaju sami konektori za grafičku nego da izvodite tamo neke dodatne adaptere da pravite gužvu u kućištu, a i na taj način ipak ukoliko samo napajanje nije predviđeno za to, ipak kada vi izvedete drugu granu, mislim da neće dati onoliko koliko treba da da, a ovo napajanje, pošto ima takav konektor i pošto je potpisano ovim sertifikatom, svakako može da izdrži i neku, da kažemo, malo zahtevniju grafiku koju budete ugradili u svoje kućište. A sada da pređemo na hard disk. Napomenemo da mi ovoga puta nismo stavili SSD, ali svakako preporučujemo da vi stavite SSD, jer svakako performanse su dosta bolje, a on u najboljoj varijanti jeste da stavite M2 SSD, jer svakako dobit ćete mnogo veću brzinu, a na taj način i bolje performanse. Mi smo eto ovoga puta imali neki Western Digital običan hard disk, tako da smo njega ugradili, ali svakako da u nekoj budućnosti planiramo da stavimo ili M2 SSD ili običan SSD. Napominjem, radit će brže i sam sistem i sam računar, dobit ćete na performansama i na taj način mnogo ćete više biti zadovoljni svojim računarom. I za kraj da kažemo i koje smo mi to kućište uzeli. Uzeli smo, da kažemo, dosta jeftino kućište, onu varijantu koja, eto, koliko je budžet bio, pošto je budžet bio, da kažemo, ograničen, kućište smo ostavili za kraj, tako da smo se odlučili za MSI Fighter. Iako se radi, da kažemo, o jednom od najjeftinijih kućišta, možemo da kažemo da smo dosta zadovoljni, pošto je u tom cenovnom rangu, u kućištu ima dosta prostora, možete čak i da ugradite i neku veću grafičku karticu, za sve ima mesta, ima čak mesta i da se lepo odlože kablovi. Eto, možemo reći, neka mana jeste to da nema dovoljno ventilacionih otvora, ali također ima i podrška da ugradite i dodatne ventilatore, što je svakako plus. Kod ovog kućišta napajanje dolazi sa gornje strane, eto i tu možemo da kažemo da je to neka zamjerka, ali ipak
da, kao što smo već rekli, nije čudo za ovako niskobudžetno kućište. Kod novih modela i kod nekih, da kažemo, skupljih varijanti, postoji i malo skuplja varijanta, to je koju, eto, ja bih preporučio. Mislili smo se između te dve, eto, tada nažalost nije imalo na stanju MSI Winston, kućište koje ima čak i filtere od ozgo, ima dovoljno ventilacijnih otvora, napajanje dolazi na podnožju kućišta, što znači da se nalazi na samom dnu. I zašto je to rešenje bolje? Bolje je zato što kada dolazi do izbacanja toplog vazduha, sam topao vazduh neće prolaziti kroz napajanje napolje, već pošto je napajanje odvojeno dole u kavezu, izbacit će ga odmah napolje. I naravno, pošto ima ventilacijone otvore i same filtere, neće doći do prašine, a imaće dovoljno hlađenje. Eto, toliko o ovom, da kažemo, o ovim komponentama. Da uradimo i neki rezime za kraj. Pošto koristimo ovaj račun, da kažemo, nekih dve nedelje, možemo da kažemo da smo dosta zadovoljni onim što pruža procesor za ovaj cenovni rang i više nego sjajan. Dok nije bila ova kriza sa komponentama, bio je jeftiniji, košto je nekih 15.000, sada je oko nekih 20-23.000, sve zavisi, a u zadnje vreme teško se i nalazi. Mi smo, eto, imali sreću da je tada bio na stanju, pa smo ga nabavili. Dosta dobar procesor, bit ćete svakako zadovoljni. Možemo da kažemo da može i za gaming, i to prilično solidan gaming. Mislim da može da pokrene i sve igrice, naravno zavisit će, ne može na ultra high, ali high, medium, sve zavisi u kojoj se igrici, koliko je zahtevna, radi. Koristili smo ga i prilikom video editinga i u 4K rezoluciji se ponašao sjajno, što se tiče rendera, sjajno se ponašao. Mislim da kada kasnije i dodate i grafičku karticu, kada cene budu pale, nadamo se da će pasti, u zadnje vreme se pominje da se teži ka tom padu i da bi on trebao da se desi, da makar budu neke pristupačnije cene. Mislim da ćete biti zadovoljni koliko ovaj procesor može da pruži za taj cenovni rang i mislim da se ipak radi o jednom sjajnom rešenju. I ovaj procesor, znači, danas je dosta aktuelan, iako je izašao 2019. godine. O ostalim komponentama možemo reći da smo svakako zadovoljni. Eto, kao što sam rekao, cooler je ovde nešto bučniji prilikom nekih zahtevnih zadataka, ali to i nije, da kažemo, neka mana. Ko ne obraća pažnju, bitno je da on radi svoj posao i da dobro hladi komponente. Naravno, sve ostale komponente su dosta dobre i mi smo zadovoljni njima, ali svakako sve zavisi od samog procesora i, kao što sam rekao, od napajanja, da nije napajanja, da obezbedi dovoljno snage i da isporuči dobru struju, ništa ne bi bilo. I napominjem uvek da treba da uzmete dobro napajanje. Eto, toliko za ovaj video, nadamo se da vam se svideo. U nekoj budućnosti radit ćemo i još nekih drugih konfiguracija sklapanje. Pričat ćemo i o samim komponentama, tako da zapratite naš kanal i ukoliko vam se svidio ovaj video, podržite nas naravno. Zapratite nas na društvenoj mreži Instagram mdm.ekipa. Vidimo se u nekom narednom videu. Veliki pozdrav!